posle dugo dopisivanja i kontakata sa Euroligom, u smislu, ajde da tako kažemo, neobične, specifične utakmice između Crvene zvezde i Galatasaraja zbog svega onoga što se dogodilo u novembru mesecu prošle godine u Istanbulu, ja sam zatražio prijem kod predsednika vlade Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, kako bi zajednički prevazišli situaciju u kojoj se nalazimo. Naime, Crvena zvezda će izaći sa molbom, zahtevom i predlogom da naša država odobri dolazak treneru Galatasaraja, gospodinu Atamanu. Crvena zvezda nema ni jedan jedini razlog da se plaši Galatasaraja ni sa Atamanom, ni bez Atamana. Ono što Crvena zvezda želi, znači da preuzme potpunu odgovornost za organizaciju te utakmice, zajedno sa našim državnim organima i da pokaže svu svoju i hrabrost i snagu i da se izdigne jednostavno iz jedne ovakve situacije, da izbegne sve moguće komplikacije koje bi mogla da nam izazove Evroliga, a Evroliga nam je inače dopisom skrenula pažnju da na toj utakmici u Beogradu neće biti dozvoljeno prisustvo gostujućih navijača, kao i na utakmici u Istanbulu kada budemo mi gosti, da neće biti dozvoljeno prisustvo naših navijača. Mi želimo znači da tu utakmicu organizujemo onako kako treba, kao i svaku drugu utakmicu, u areni sa publikom. Niko nam nije ograničio publiku, ali postojala je opasnost da ako nemamo ulazak trenera Galatasaraja, da situacija može da se iskomplikuje do toje mere da eventualno se ide i sa zahtevima da se igra van Srbije. Nama to ne odgovara. Sam Ataman je dao onakve izjave kakve su bile. Naravno, on se posle toga u nekoliko navrata izvinjavao. I zašto mi idemo sa ovim predlogom? Zato što je najbolje da Ataman dođe ovde i da direktno se obrati i našoj javnosti i našim medijima, da se izvine za onakve izjave koje je dao srpskom narodu i navijačima Crvene zvezde. Ponavljam, on je to već uradio u nekoliko navrata, ali mislim da kada to uradi ovde u Beogradu, da će to pokazati još veći stepen njegove iskrenosti. Znači, mi ne želimo da se sakrivamo iza bilo koga, da sad prebacujemo lopticu, ne znam, na državu, na ovo ministarstvo, ono ministarstvo. Idemo, posle analize uprave naše, idemo sa jasnim predlogom i sa jasnom molbom prema predsedniku vlade i očekujemo da će on imati i sama vlada i nadležni republički državni organi, da će imati poverenja u nas da možemo da organizujemo tu utakmicu, naravno zajedno sa njima. To nam je izuzetno važno. Znam da će biti verovatno i ovakvih i onakvih komentara, ali nemamo ni jedan jedini razlog zašto bi se krili iza našeg stava. Vi znate da je sudski proces u toku, odnosno da on počinje 16. januara u Istanbulu. Imali smo prilike da vidimo kakva je krivična prijava. Turska država je dosta efikasno uradila određene poslove nakon incidenta. Krivična prijava je dosta precizno i jasno napisana sa jakom argumentacijom koju je dao njihov tužilac. Takođe, turska država je prepoznala i propuste u svojim organima, u svojoj policiji. Po našim informacijama, dva načelnika policije koji su direktno mesno, da tako kažem, odgovorni za prostor ispred arene, su smenjena uz konstataciju da nisu dobro odradili posao za baš utakmicu Galatasaraj Crvena zvezda. Ne mislimo da bi sport trebao da bude nekakav element koji razvaja i države i koji donosi dodatne komplikacije i našoj državi. Na tome mi smo uvek u istoriji našoj pokazivali vrlo jasan stav, kao što ga i sada pokazujemo, i smatramo da će predsednik vlade i ostali nadležni državni organi podržati ovaj naš predlog i da ćemo na taj način izaći iz jednog problema.
od naših navijača na toj utakmici očekujemo, naravno, fair i korektno navijenje. Galatasaraju, mogu slobodno da kažem, garantujemo potpunu bezbednost i oni oko toga ne treba da brinu, bit će sigurno mnogo, mnogo bezbedniji nego što smo mi bili tamo u Istanbulu. Imamo najavu da će doći 16. čarterom i da će se vratiti 16. Očekujemo da dođe i njihov predsednik i da zajednički uradimo onaj posao kojim se bavimo, to je da se odigra kvalitetna utakmica. Naravno, očekujemo da Crvena zvezda obavezno pobedi, a od naših navijača tražimo jedno fair i korektno navijenje, da se izdignu onako kako oni znaju i pokažu celom svetu i Evropi zbog čega se vode kao najbolji navijači po nekim njihovim rating listama, odnosno agencija koje prate navijače.